Dobar dan, dobrodošli! Danas pravimo pire, ali ne onaj od krompira, nego od jabuka. Možete ga koristiti kako hoćete i uz uzo što hoćete. Mi ćemo prikazati jedan način na koji smo ga mi iskoristili, pa sada, ako hoćete sa nama, u našu malu kuhinju, mi vas čekamo. Šta je nama potrebno za ovaj naš lepi pire od jabuka? Treba nam 300 g šećera, kilogram jabuka, mi smo ovde uzeli ajdare, i treba nam pola deci vode ili 50 ml, kako vam je lakše. Prvo što trebamo da uradimo, to je da očistimo jabuke. I usput da vam kažem, mi smo ovde pripremili vodu u jednu činiju, da kažem. To je da bismo stavljali posle jabuke kad ih budemo iseckali, da nam ne bi tamnele, pošto ipak ne možemo tako brzo da iseckamo sve. Znači, prvo ćemo sve oljuštiti. Sada ih očistite od ovih semenki, izdupite ih. I sad ćemo da ih iseckamo. Dovoljno ovako nove kocke, sasvim. I stavljamo ih u vodu, kao što sam rekla, da nam ne bi potamnele. Pošto smo ih iseckali i očistili sve redom, to jest moj glavni kuvar, šef, sada ih stavljamo u neku šerpu u koju ćemo da ih kuvamo. Znači, izvadimo iz ove vode. Vidite kako nisu potamnele. Pošto ste sve jabuke sada izvadili iz vode, dodajte onih 50 ml vode ili pola deci, kako vam je već lakše. I sada sve stavljamo na šporet. Stavili smo na šporet, uključit ćemo na najjače, čekamo da nam se zagreje, da kažem da provri, onda ćemo smanjiti temperaturu i kuvati ih dok ne omekšaju. Naravno, moramo da mešamo povremeno. Jabuke su evo krenule da se kuvaju, znači mešajte obavezno, da vam ne bi ipak dole uhvatile. Mi ćemo sačekati da one omekšaju, rado su nam i gotove, i onda ćemo dalje da vidimo šta ćemo. I evo, jabuke su još malkice pa su pri kraju, znači još jednom 3-4 minuta i bit će onako da su omekšale, bit će to dobro. Vidimo se mi uskoro. Jabuke su nam omekšale, skuvale se, sada ćemo ih skloniti sa šporeta. Dodat ćemo šećer. I sada treba da ih ispasiramo. Sada, pošto smo sve lepo ispasirali, vraćamo na šporet da kuvamo još nekih 5 minuta otprilike. Znači, vratili smo na šporet, čekamo opet da nam provri, da počne da kuva, i sada moramo da mešamo stalno, kuvamo oko 5 minuta. To će biti sasvim dobro. I evo, naš pire je gotov, znači prošlo je nekih 5 minuta, možete slobodno da isključite ringlu, da sklonite sa strane, da ostavite da se ohladi, jer ovo nema potrebe da se odmah stavlja u tegle, pošto to ne spada u zimnicu, znači to je nešto što može da vam stoji u tegli oko nedelju do dve u frižideru, da ne morate da se plašite da će se pokvari. Pire nam se od jabuka malo prohladio, možemo ga slobodno sada sipati u teglu i sačekati da se skroz ohladi, kao što sam rekla, u frižider. 1 do 2 nedelje slobodno može da vam stoji, ali neće sigurno, potrošit ćete vi to. Ovaj pire vam je osnova, vi sad možete, ako hoćete, da dodate cimet, možete da dodate limun, čokoladu, malo vanile, šta god. Mi ćemo kasnije praviti palačinke, pa ćete već vidjeti kako ćemo mi to i šta ćemo dodati. Mi ćemo sada u ovaj naš pire da dodamo od jabuka malo cimeta. I malo ćemo da izrendamo čokolade unutra. Koliko čokolade, to odredite sami onako po želji. Sada možete sve lepo da promešate. I za ove palačinke koje ćemo sada da pravimo, bit će nam potrebno 2 jaja, pola litre mleka, brašna po potrebi, malo putera, malo šećera i soli i to bi bilo to. Prvo razbite jaja, normalno ono, već kako to svi radimo. Dodajte ono malo soli i šećera. Sad možete malo da umutite, mi ćemo to uraditi mikserom, da ide malo brže. Dodat ćemo brašna. Opet dodate malo brašna, znači da napravite onako testo, ni da je mnogo retko, niti da je mnogo gusto. To ćete vidjeti već posle. I evo ovdje kao što vidite kako izgleda naše testo, rekli smo niti je mnogo gusto, niti je retko, kao što vidite. I sada ćemo polako da krećemo da pržimo palačinke. Palačinke su gotove, možemo ih namazati sada sa onim našim lepim pireom od jabuka koji smo dodali cimet, pa malo čokolade. Moj glavni šef to već evo maže i uvija. Ja ne znam šta više da vam kažem. Mi vas puno pozdravljamo, nadamo se da vam se svidi ovo. Pa se mi vidimo uskoro. Prijatno!